Dobro jutro Vanja tebi, dobro jutro poštovani gledalci. Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj mesto je gde nastaju brojni projekti koje grad Pirot realizuje sa različitim partnerima. O tim projektima u narednim minutima razgovaram sa šeficom kancelarije Marijom Đošić. Marija, hvala na vremenu. Ono što je najaktuelnije jeste projekat koji grad Pirot će realizovati u saradnji, odnosno kroz program SWISPRO. O kakvom projektu je reč? Ovo je projekat koji je odobren u decembru prošle godine. Faktički on je krenuo sa realizacijom, kao što ste pomenuli, zove se Korak napred i pre svega se realizuje po pozivu koji je namenjen lokalnim samoupravama za osnaživanje mehanizma rodne ravnopravnosti. U lokalnoj samoupravi grada Pirota mehanizam za rodnu ravnopravnost je Komisija za rodnu ravnopravnost i kroz ovaj projekat će faktički ova članovi projektnog tima koji su inače članovi komisije se baviti projektom, realizacijom projekta, sarađivati sa ciljnom grupom i to će biti, znači, ukratko glavna tematika ovog projekta. Koja je ciljna grupa, odnosno za koju grupu stanovništva će ovo biti korak napred? Pa, znate šta, pošto je ovaj projekat finansijski gledano jedan mali projekat, jer je uopšte budžetska sredstva koja su opredeljena za ovaj program jako mala, s druge strane, tematika kojom se ovaj projekat bavi je ekonomsko osnaživanje žena, što je faktički, znači, i naša ciljna grupa. To su žene nezaposlene iz pirotskog kraja u broju od 30, znači sa 30 žena ćemo mi raditi tokom projekta. Kakve su aktivnosti predviđene i koliko će trajati ovaj projekat? Ovaj projekat će trajati 8 meseci. Aktivnosti se pre svega vode na promociju preduzetništva koje ćete priznati u ovim trenucima, naročito kad se borimo protiv pandemije COVID-19 i koji je prouzrokovao sa svoje strane mnogo problema oko poslovanja i u našem kraju i dalje. Bavit ćemo se, znači, podsticanjem preduzetništva, kao i time da stimulišemo, znači, ljude, odnosno žene, da se odluče za početak biznisa, a kao i one koji su u proteklih godinu dana otvorile svoj biznis, da im pomognemo da tu ključnu godinu koja je bila za njih zaista teška realizuju. Na koji način ćete ih stimulisati da pokrenu neki svoj biznis, odnosno na koji način ćete im pomoći da održe onima koji su započeli poslovanje tokom poslednjih godina dana? To ćemo realizovati pre svega kroz obuke, znači planirane su kraće obuke sa tematikom koja je već poznata, to je, znači, osnovni podaci sa pravnog aspekta i ekonomskog aspekta o početku poslovanja, znači šta je to sve njima potrebno, biznis plan, zatim zapošljavanje kod poslodavca, kako se pripremiti za jedan razgovor sa poslodavcem, zatim imat ćemo, znači, za ciljnu grupu koja je već započela biznis, kako da finansiraju svoje poslovanje, kako da se promovišu. Znači, to su sve neke praktične stvari koje su veoma značajne ne samo za početnike, već i za iskusne u poslu, jer je informacija nešto što nas opredeljuje u radu da bolje radimo, da budemo inovativni u svom poslu, da budemo dobro informisani, da znamo koja tržišta da odaberemo, gde da svoje poslovanje širimo. Znači, to su neke stvari koje su svakodnevne, a koje su jako bitne za ciljnu grupu koja je nama ovde u projektu. Znači, ono što je jako bitno je da smo prepoznali situaciju, a to je ova pandemija COVID-19, da pomognemo ženama koje su, eto, počele svoj biznis, ali nekako im se nije dalo, što kažu, da u ovoj godini realizuju svoje ideje, jer su za mnoge stvari bili ograničene, da im pomognemo da nekako nastave sa tim kroz dodatne informacije o tome koja su sve to sredstva dostupna, znači, za dopunu njihovog budžeta, kako da se lakše probiju na tržište, kako da promovišu svoj proizvod, a i one koje su nekako, sticajem okolnosti, ostale bez posla i koje su na tržištu rada, da ih ohrabimo da eto nešto urade za sebi i za svoju porodicu. Žene su jako kreativne, to su neka istraživanja pokazala da su mnogo odgovornije u poslu
što i nekako se nadovezuje na ovu priču o mehanizmima rodne ravnopravnosti i same uloge Komisije za rodnu ravnopravnost. Tako da pokušali smo da zaokružimo tu priču i da jednostavno iskoristimo ovaj poziv koji je namenjen lokalnim samoupravama da celu ovu priču kasnije proširimo na veće projekte, da tim koji će se baviti rodnom ravnopravnošću, posebno znači ekonomskim osnaživanjem žena, pokrene mnogo daljih inicijativa u ovom pravcu. Dakle, da ovo bude korak napred za dalje neke buduće korake i za buduće preduzetnike, ali i za gradsku upravu i ovu komisiju za rodnu ravnopravnost. Koja je vrednost ovog projekta? Kao što sam pomenula, finansijski ovo mali projekat pripada toj grupi malih projekata. $4,560 je ukupna vrednost projekta. U okviru ovog projekta, znači, bit će finansirane obuke, bit će izrađen jedan promo film kao promo spot koji će faktički podstaknuti žene da se uključe u ovaj projekat. I moram da pomenim, znači, da je u jednom procentu i lokalna samouprava učestvuje, znači, u realizaciji ovog projekta, što je jedan od bitnih činjenica, s obzirom, znači, da time se dokazuje da i grad itekako brine o toj komponenti rodne ravnopravnosti, a naročito o podsticanju ženskog preduzetništva. Na koji način ćete birati ovih 30 polaznica obuka koje slede? Da li se one mogu prijaviti i kada se očekuje taj proces selekcije? Pa, znate šta, mi smo sada u fazi onih administrativnih procedura, ugovor smo potpisali, otvaranje računa i to, mislim, da formiranje tima, ali ono što nam nadalje sledi je svakako to da žene pozovemo da se prijave, znači mi imamo neku evidenciju što iz našeg dosadašnjeg rada, što iz Centra za socijalni rad, znači oni imaju svoje korisnice isto koje mogu da se uključe u ovaj projekat, ali će svakako biti objavljen javni poziv da sve zainteresovane žene mogu da nam se jave i da ukoliko su voljne da rade sa nama, znači da će svakako biti uvrstene u ovu obuku. Kada govorimo o sredstvima koje je Piro dobio od Švajcarske, na neki način, osim programa Swiss Pro, pred kraj prošle godine odobren je program Relof 2, u koji su uključene sve četiri lokalne samouprave sa teritorije Pirotskog okruga, ali ono što takođe radi Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj jeste plan razvoja grada Pirota. To je jedan krovni dokument i tekako značajan. Dokle se stiglo sa realizacijom ovog dokumenta? Pa ovaj dokument je krenuo sa izradom prošle godine. U oktobru mesecu je doneta odluka na Skupštini grada da se pristupi izradi ovog dokumenta. Formirane su radne grupe, koordinacioni tim. Ono što smo mi krenuli da radimo je da definišemo te prioritetne oblasti, što smo uradili, formirali radne grupe po prioritetnim oblastima, održali par sastanaka uživo, a kasnije smo zbog celokupne situacije prešli na Zoom platformu, tako da smo imali te online sesije. Moram da priznam da je mnogo otežavajuća ova okolnost, znači nema zamene za živi kontakt i živu diskusiju, bez obzira na modernu tehnologiju, i to znatno usporava izradu ovog dokumenta. Mi imamo rok 8 meseci za izradu, ali smo se nekako nadali da će to biti ranije. Radimo još uvek na dokumentu, znači radi se online. Uradili smo te SWOT analize, znači po oblastima, definisali prioritetne projekte, još uvek je to, znači, radna verzija, ali, znači, kad bude finalna verzija nacrta ovog dokumenta, on će svakako biti dostupan javnosti na komentar u vidu javne rasprave i na kraju, naravno, Skupština je ta koja daje saglasnost na ovaj dokument. Šta su prioriteti za sada prema ovoj radnoj verziji? Prioriteti su, znači, najpre unapređenje javne uprave, unapređenje društvene delatnosti, infrastruktura i životna sredina i, naravno, privredni razvoj. Kada govorimo o projektima, ne možemo a da ne pomenemo o projekte prekogranične saradnje. Pirot jeste lider u ovoj oblasti, to je dokazano i nekoliko puta i priznata je ova nezvanična titula, da tako kažemo, s brojnih strana. Pandemija je uticala i na prekograničnu saradnju, imali naznaka da se
ovaj način realizacije projekata uskoro obnovi i ponovo pokrene, da tako kažem? Pa kao što ste upoznati, znači mi trenutno realizujemo jedan projekat, u pitanju je izgradnja terena sa veštačkom travom koju radimo sa našim proverenim partnerima opštinom Montana iz Bugarske. Ovaj projekat je u toku, znači pošto je vezan za infrastrukturu, slede neke proceduralne stvari kao što su javni pozivi za izvođenje ovih radova, samo izvođenje radova koje će sigurno sačekati zbog vremenskih uslova svoj trenutak. Druge propratne aktivnosti, izrada nekih strategija, zatim radionice, treninzi. Projekat traje 18 meseci, znači on je u toku. A novi projekti, novi poziv. Ono što je aktuelno je trenutno programiranje IPA fondova za period 2021-2027. godine i po tom programu bit će tri prioritetne ose. Konkurentni pogranični region je jedan od njih, a ono što je nama bilo, pričam zato što smo se mi zalagali, odnosno definisali neke od prioriteta, bili uključeni kao grad u tome, a ono što će se u narednom periodu dešavati je to da ćemo biti uključeni u rad radnog tela, tačnije ja sam delegirana ispred grada Pirota da budem član radnog tela koji će se baviti izradom integrisane strategije razvoja pograničnog regiona. Šta to znači? Da ćemo mi, koji smo članovi ove radne grupe, a to su uglavnom predstavnici institucija koje su eto, na neki način dale pravac i usmerile mnoge ideje i projekte u ovim fondovima, mislim na IPA fondove, tako da su nadređeni faktički prepoznali grad Pirot kao jedan od lidera u programima prekogranične saradnje, kao što ste rekli, tako da smo se zato i našli u tom radnom telu. A da se vratim na temu, znači naš zadatak će biti da zajedno sa partnerima iz Bugarske, a to su opštine, institucije sa njihove strane, faktički definišemo targetna, odnosno ciljna područja i vidimo koji su to projekti i prioritetne oblasti koje će doprineti da zajedničkim snagama, znači integrišemo svoje ideje i da na taj način predložimo projekte koje će doprineti zajedničkom integrisanom razvoju pograničnog regiona. Ovo je prilika da znači svoje ideje, svoje vizije u narednih 7 godina predložimo, da prosto to uđe u taj program, što će svakako predeliti buduće pozive, jer ćemo na taj način upravo imati šansu da projekti za koje smo mi smatrali da su strateški bitni budu i uvršteni kao prioritet u ovom programu. Hvala mnogo na ovom razgovoru, dakle i sve to zahvaljujući prethodno ostvarenim rezultatima u prekograničnoj saradnji. Toliko za sada iz Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj, radno je ovde, pripremaju se projekti. Studio.